Danas je utorak. Nije mi nešto srećan dan. Dan žene, tako da, ili 8. mart, kako god. Tako da, srećan 8. mart svima. To svim ženama. Ok, razumemo se. Ja učim, vidite, istoriju, pijem čaj, slušam relaxing music, jer to tako mora. Suši mi se kosa, ali možda ću malo da je osušim jer je užasno ovako kad je nije osušeno, vidite kakva je. Sve je onako kovrđava, ja ne volim kovrđavu kosu. Možda mi lepo stoji, ali ne znam. Da. Htela sam da vlogujem danas, because you know. Autobus. Ok. Da, ja ću sad da osušim malo kosu i vruće mi je jako, u šorcu sam inače. A radijator mi je tako topao, a ja sedim ovde pored, a ovde je radijator i meni je to toliko vruće da sam ja i prozor otvorila. Da, učim pa se vidimo posle kad naučim. A, evo ga. Prošao je jedan dobar sat od kada vam se nisam javila. Moja kosa je užasna kao i obično. Ja mrzim svoju kosu jer je retardirana i nervira me. Gledam omiljenu... Ovo nije serija, ovo je... neka TV emisija, ali nije serija. I zove se Super Size vs. Super Skinny. I pogledala sam sve, mislim nisam sve ostalo, mi je još par njih. Jako je dobra serija i gledate šta drugi ljudi jedu. Neki super size, misli se one što su mnogo debeli da imaju 20-30 kila više. I one koji su mnogo mršavi, koji imaju 10-20 kila manje nego što bi trebali. I onda se oni zamene šta jedu. I tako i sad gledamo. Inače, sad je 12:26. Nemam danas nijedan prečas, to je dobro. I onda posle idem u školu. Pa se čujemo vam posle. Hi! Oh, buddy! Ok, ja sam sad ručala i bio je jako dobar ručak. Nećete mi verovati šta sam jela. Znam, zato vam neću ni reći. Da, pojela sam, spremila sam užinu. Ja! Ljudi! Hajde, fokus! Pogledajte šta sam upravo videla! Pogledajte ovo! Ja, bože, to proleće! Aha, sve imamo. Znači, ja sam pojela mandarinu i sad me stomak toliko boli. Oh, bože, kako mi boli stomak. We'll also look back at how journalist Anna Richardson. Jutro, ja sam užas jer se nisam naspavala i to me najviše nervira. Blablabla. Pijem svoj čaj kao što vidite i sad ću da doručkujem. Izašla mi buboljica, to je strašno. Da. Spava mi se mnogo. Ovaj vlog ću spojiti sa jučerašnjim. Ovaj vlog ću spojiti sa jučerašnjim jer ja ne valjda bio mnogo kratak. Pa se vidimo u sledećem klipu. Ja sam spremna i ako idem u školu samo za 2 sata, ne veze, doći ćemo, šta je s ovim svetlom, ne znam, doći će moj DH da mi donese nešto za 8. mart, iako je 8. mart bio juče, ali nema veze. Danas će možda biti mali cheat day, ali počela sam da radim military diet, znam da nije ništa dobra, ali nema veze, za svaki slučaj samo malo, nema veze, da. Ja sam spremna, kao što vidite. Outfit of the day, može. Mamina majica, ne znam odakle je. Čekajte, moram samo se pomerim. Ovako, ove farmerke su iz
Ja mislim da su iz Zare od pre dvije godine, nema veze. I papuče su ag. Da, ja ću da idem dole da sačekam mog deku da pustim muziku, jer pokušam svaki dan da ne budem na telefonu barem po 2 sata i računam ono kad učim, tako da još sat vremena. I danas nisam ništa mnogo učila. E, da spakujem likovno. A, ne likovno, bre, muzičko. Da, moram muzičko. Ljudi, samo da nađem moj muzičko. Opet ja. Da, javljam se jer, ovako. Čitala sam komentare na prošlom vlogu i svi ste pitali šta se dešava. To što se dešava nije malo za javnost, barem za sada. Ali ako pratite moje vlogove, ako pratite vlogove možda od pre mjesec dana i od tada, malo ranije, znaćete o čemu se radi. Od prilike, valjda. Da. Tako da, ne mogu sad o tome da pričam jer ne bih da pričam to jer neko gleda moje vlogove i eto, nije baš za javnost, za sada kažem. Ispričat ću vam sigurno nekada, ali ne danas, sutra. Hello! Ana ga bališa. Gdje si? Gdje si ti? Ma? Mila! Mila! Da. Ovo, ja sam krenula u školu, Milan svira bubnjeve. Da. Pola dva je. Prvi put da krećemo ovako kasno, znači ja krenem, kretala sam u školu u jedan, ono, kao budala. Posa, da, vidimo se. Ljudi, znam, nisam vam se javila. Zaboravila sam, ovo je nešto mutno, yes it is, wow, ew. Ja sam nalakirala nakte i na nogama i na rukama. Žena nemoćna kada su nalakirane nokte, tako da sam ufazam sad kao, daj mi vodu ovako. Razumemo se, glavno neki video, evo, pozdrav. I onda sam se setila, ja nisam vlogovala. Ne, ja nisam vlogovala. I, I'm sorry, I'm just sorry. Is it too late now to say sorry? Ok, ništa. Da, žalila sam da vam se javim da završim ovaj vlog jer neću sutra snimati jer imam dosta toga da radim, znači pući će mi glava. Prvo, drugo, treći, četvrto, jesem, pratite na društvenim mrežama, da subscribe-ujte na ovaj i na sljedeći kanal. Na moj globni kanal, da mi komentarišete nešto. Komentarišite. Kogod je video ovo, komentariš i nešto. Bilo što, što hoćeš. I što sam rekla peto. Da, hvala vam što ste gledali ovaj video. To je ovaj vlog. Lajkujte ga, subscribeujte, komentarišite, blejte, gledajte, ne znam. I vidimo se na društvenim mrežama i na glavnom kanalu, jer postavljam video, a verovatno pre vloga. Kada vlog izađe, ta će već biti video, tako da pogledajte video na mom kanalu Mila Antonović i vidimo se uskoro.